Ćirko! Ćirko! O, Ćirko! Izvolite. Želite doručak? Želim Ćirka! Jesi ti Ćirko? Nisi. Ćao. Ako mogu ja umjesto njega. Ti umjesto Ćirka ne slačiš i oblačiš, jel? Da malo napariš oči na onu mušku stvar. Jel? Zašto ne dođe Ćirko? Neće. Neće? Radi na kompjuteru. Pa šta on zamišlja? Da je on neki naučenjak, jel? Da radi na moj kompjuter, a ja ću sam da se oblačim i da se slačim, jel? Sam si. Dobro. Neka bude. Sam ću. Đubre jedno. Nesposobno. Parazit jedan. Ništa ne zna sam. Nesposobnjaković. Nesposobnjaković!